Mislila sam da smo na probi. Pa, jeste, na neki način. Kada sam bila učenica princeze Celestije, na terenu sam najbolje učila raditi nešto. Učiti kroz knjige je zanimljivo nekim ljudima, ali ja više volim da zasučem rukave i isplijem svoje kopita. Ruke. Razumem teški rad, ali kakve to veze ima sa nama i sviranjem? Pokušavam da shvatim kako čarolija radi ovde. Zašto vam rastu uši, repovi i krila kada bonificirate i kakve veze instrumenti imaju sa... Da li si sigurna da se moramo da saznamo? Biće zabavno, samo sviraj, mi ćeš mi znati da sam ovde. Konačno, posle svog ovog testiranja došla sam do rezultata. Nemam pojma kako čarolija radi u ovom svetu.